U zdravstvenoj ambulanti u Kukujevcima održan je bazar zdravlja prvi u ovoj godini, a po programu opštinske organizacije Crvenog krsta i Šida, kaže sekretar Dalibor Farbaš. Veoma sam zadovoljni sa ovim, nadam se da će biti veći odziv. Što se tiče akcije, prva je od ovih akcija Bazara zdravlja, planirano i u drugim mestima da se organizuje. Rekli su vam šta su radili, mislim da će odziv do kraja biti kako treba i ja se zahvaljujem svima koji su izašli, a naravno i Domu zdravlja Šid, što je izašao nam u susretu dogovor da odradimo kako treba ovaj Bazar zdravlja. Bazar je realizovan sa Domom zdravlja i Šida i meštani Kukujevaca mogli su da prekontrolišu svoje zdravstveno stanje i dobiju savete lekara, kaže Duško Krčmar. Bazar je preventivnog karaktera, znači svim našim sugrađanima koji dođu, meri se šećer u krvi, radi se EKG i meri se pritisak, krvni pritisak. Svi koji dođu dobiju preporuk, saveti, pogleda ih i lekar također ide. Meštani Kukujevaca sa kojima smo razgovarali pozdravljaju ovu akciju Crvenog krsta i Doma zdravlja u Šidu, kaže Jovanka Balać. Treba što više, češće, bilo to je pre jednu godinu dana, ja mislim da je bio isto bazar zdravlja, ali trebalo bi ovako i nešto više, na primjer u Erdeviku je za snimanje dojke, pa trebalo bi se i tu malo pobrinuti, ovo je jako veliko selo, a posao je krenuo, nema narod vremena. Mislim, nema i vremena žene da posvete sebi. Tako da, vadla sam krv, imam 7 okruglo. Ovo je drugo sve u redu. Organizovanje bazara zdravlja bit će u narednom periodu i u drugim selima Šidske opštine.